Na centralnom gradskom trgu nešto posle 19 sati okupilo se 180 maturanata, četvorogodišnjeg i po dva trogodišnjeg i dvogodišnjih odeljenja Srednje stručne škole 4. juli iz Vrbasa, koji su zajedno sa svojim razrednim starešinama i profesorima prošetali do hotela Bačka u kome je priređeno matursko veče. Mnogi od mladića po prvi put su obukli svečana odela i cipele, a devojke haljine i visoke štikle. Sigurno će matursko veče pamtiti još dugo kao jedno od najlepših, jer matursko veče je jednom u životu.